Kjela, majke. Ovo, brate. Ton! Pa moguće je, brate. Ma lažeš! Ko bi rekao da će skupa snimat live? Šta Šta je ima? najgore? On je, brate. Evo ništa, strgam, uživam i tako. Zajebavam se malo ovak. brate, ovo tvoje, gažiš ga jako. Tako je, ti isto strmaš, a? Ma de ne, buraz, gledaj koliko si seti imao, realno. Znači, a čekaj, koliko ti gleda ljudi? Brate, samo 7000. Pozdrav za 7000 ljudi, mene gleda dvoje, ne. Bog ti, batina! Tako je, bak, Neka tako. tužba za letvice, čekaj ovo, brate. A čekaj, snašao neku? Au, tebra. Šta ti je sudbina? Šta nađe, stvarno, šta ti je sudbina, buraz? Au! Destiny, guys.